Zahvaljujem, predsedavajući. Pošto mi niste dali reč odmah kad sam je tražila, odnosno neposredno po učinjenoj povredi poslovnika, za koju ja smatram da ste učinili, uzet ćete u obzir to što sada reagujem. Smatram da ste povredili član 8. U prvom stavu se navodi da se o redu na sednici Narodne skupštine stara predsednik Narodne skupštine. Smatram da ste poslovnik povredili prvo kada ste odredili pauzu i dali obrazloženje da je dajete zato što imate previše prijavljenih govornika. Ovo je Narodna skupština gde narodni poslanici dolaze da govore i prijavljuju se za reč. To je naš posao. Mi smo zbog toga danas došli ovde. A vi ste odredili pauzu i prekinuli diskusiju zbog koje mi ovde postojimo i zbog čega smo izabrani. Dakle, potpuno neosnovano određivanje pauze da biste sprečili prijavljene govornike da govore. A drugo, u odnosu na to, vaš pokušaj se zapravo nastavi, odnosno on je posledica namere Maje Gojković, koja je prethodno govorila, da vas disciplinuje i da vas odvrati od vašeg prava i dužnosti. Evojte, molim vas, da nema ovo, nema nikakve veze sada sa članovima koje ste malo pre pomenuli.